O epidemijskoj situaciji u gradu Smederevu razgovaramo sa epidemiologom doktorkom Vesnom Petrović. Recite nam, kako ocenjujete epidemijsku situaciju tokom protekle nedelje i sada trenutno u gradu Smederevu? Pa epidemiološka situacija je nešto povoljnija. Međutim, i dalje se treba pridržavati svih preventivnih mera. Obzirom da za prethodnu nedelju je nešto smanjen ukupan broj pregleda, ali i dalje od 10. pa do 16. maja on iznosi 873. Broj pregleda je nešto manji u odnosu na raniji period, iznosi 419, a broj testiranih pacijenata je 495. Broj pacijenata poslatih na dalju dijagnostiku je 71. Kada je reč o imunizaciji koja je u sportskoj hali, kažete nam kakva je situacija, koliko je do sada građana vakcinisano, koliko je dobilo prvu, odnosno dozu, odnosno koliko je revakcinisano? Pa što se tiče vakcinacije, ona se i dalje obavlja svakog dana u hali sportskog centra. Sada je naravno aktuelna vakcinacija ljudi bez zakazivanja i ljudi koji dolaze za revakcinu. Ukupno dato doza je negde preko 49.000, od toga prvu dozu je primilo nešto više od 28.500 ljudi. Šta imate sada u ponudi? Koje su to vakcine koje mogu građani da prime? Na raspolaganju je Sinopharm i Pfizer vakcina, a revakcinacija se očekuje za one osobe koji trebaju da prime drugu dozu AstraZeneca i GamCovid-2. Da li ćete narednih dana možda promeniti, eventualno dodati još neki punkt, ili ćete stvoriti mobilne timove? Da li imate nekakvih takvih saznanja, odnosno da li se pripremate za to? I dalje će vakcinacija ići ovako kako do sad ide, obzirom da mi imamo mobilne timove i mobilne ekipe koje vakcinišu i slabo pokretne i nepokretne. Zatim vakcinacija se obavljala u nekoliko navrata i u seoskim sredinama i naravno kao glavni vakcinalni punkt jeste sportski centar. Hvala doktorka što ste govorili za televiziju KCN Istok. Prijatno.